Denise, dobro jutro. Tako je, ti si rekao, mi smo u kancelariji direktora Hidroelektrane Pirot, gospodina Ljubomira Stojanovića. Nekoliko interesantnih tema za ovo jutro i o radu hidroelektrane i o planovima i o nekim projektima koji će biti realizovani zajedno sa EPS-om. Direktore, dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro i dobrodošli u Hidroelektranu Pirot i pozdrav za sve naše gledalce. Krenut ćemo najpre od onoga, zovu gledoci, pokazuju fotografije, društvene mreže preplavljene, nema vode u Zavojskom jezeru, po tome bi se reklo da ste radili ozbiljno, da je plan proizvodnje ispunjen, možda i premašen, a kasnije ćemo o tim detaljima oko akumulacije, oko vode, najpre kako je protiče proizvodnja. Proizvodnja je u skladu sa planiranom godišnjom proizvodnjom, koja inače za ovu godinu iznosi nešto manje od one uobičajene od 66 miliona kilovat sati koliko je bilo ranijih godina. Ove godine je 55 miliona, upravo iz razloga što je usklađeno i sa kotom akumulacije koja je bila krajem prošle godine i sa planiranim dotokom koji je zaista i u drugoj polovini prošle godine i evo u prvom kvartalu ove godine znatno ispod prosečnog višegodišnjeg. Kao što rekao ste malo pre, vode u akumulaciji ima. Dakle, trenutna kota akumulacije je 590, na početku godine je bilo 592, tako da je skoro celokupna električna energija proizvedena tokom ove godine, proizvedena iz dotoka. To je negde oko 25,5 miliona kilovat sati do sada, znači za ovaj prvi kvartal. Po planu nam je bilo 23 miliona, znači čak smo i prebacili plan proizvodnje za nekih 10% u odnosu na ono što je bilo planirano, a opet je celokupna električna energija iz dotoka. Hoću da kažem da su znači planovi proizvodnje i način angažovanja naših agregata usklađeni sa onim što imamo, stvarno stanje na terenu i u pogledu dotoka i u pogledu stanja akumulacije. Inače, akumulacija ima skoro trećina zapremina vode u njoj, ima još dovoljno prostora da prihvatimo eventualne dotoke koji se očekuju tokom aprila meseca i maja meseca, znači neke dugoročne prognoze kažu da će biti dosta padavina u ovom periodu i zbog toga smo, opet kažem, i na taj način spremni da prihvatimo svu tu vodu. Vratit ću se na ono što sam rekao za dotok. Ja ovde inače pravim, ako može kolega snimatelj da pokaže, znači inače pratim dotoke i višegodišnje i trenutne i upoređujem to sa prosečnim. Recimo, ova crvena kriva je dotok tokom prošle godine. Ova ispod nje je dotok prosečni višegodišnji koji pratimo, znači za duži period. Ova plava koja se završava ovde sa martom mesecom, s obzirom da smo u aprilu, je dotok za ovu godinu. Vidi se da je dotok jako mali u odnosu i na prosečni višegodišnji i na onaj koji je bio prethodne godine. Inače, znači, za ovu godinu, za ovaj prvi kvartal je doteklo vode u akumulaciju oko 2/3 u odnosu na prosečni višegodišnji. To sam želeo da vas pitam, neki su zabrinuti, ekološka katastrofa, radi se planski, jednostavno viša sila na nešto ne može da se utiče, evo, noćas padavine, sami kažete, pratite, u kontaktu ste i s meteorolozima, tek se očekuju padavine. Tako je, takvi su planovi, znači planovi su prilagođeni onome što se ima. Ovo je akumulacija, zavoj je dakle pre svega namenjena za proizvodnju električne energije, ali mi smo kao deo jedne društveno odgovorne kompanije koja vodi računa i o društvenoj sredini i o ekologiji. Dakle, vodimo računa o tome kakva će situacija biti gore. Upravo imamo saradnju sa šumskim gazdinstvom iz Pirota, koji su nam dostavili ovih dana dopis u pogledu mresta riba, određenih vrsta riba na akumulaciji, tako da ćemo u narednom periodu i o tome voditi računa i naravno da neće biti pražnjenja akumulacije, niti ne znam šta ono što su se ljudi interesovali i zvali zaista. Meni je drago što se ljudi interesuju, to pokazuje našu visoku svest i brigu za našu okolinu i za ono što imamo.
Tu se slažem sa vama. Sad da se vratimo na planove hidroelektrane Pirot. Eto, sami kažete, već smo u aprilu, praktično jedna četvrtina godine otišla, šta vas sve očekuje do kraja ove godine? U pogledu proizvodnje već smo rekli, dakle, mogu da budem zadovoljen ovim prvim kvartalom. Plan je takav kakav je za ovu godinu što se tiče proizvodnje. Po pitanju remonata, dakle, imamo uobičajeni redovni godišnji remont tokom septembra meseca, po planu je od 2. septembra, ali vidjet ćemo kako će to da se uskladi sa dinamikom sa ostalim proizvodnim kapacitetima u EPS-u, a što se tiče samih planova održavanja, znači oni su uobičajeni i idu svojom dinamikom. Pominjete društveno odgovorna kompanija, e sad u sve to ide i neka pomoć lokalnoj sredini, pa ćemo onim stvarima koje su izvesne, ono što sam prvo čuo je sanacije klizišta kod Koprivštice, dokle se s tim stiglo, šta će se raditi? Da, to je jedno akutno mesto na putu između Pirota i Brane Zavoj i zbog toga smo tokom prošle godine isplanirali, rešili da to saniramo, s obzirom da drugi pristupni put Brani ne postoji. Radimo i na tome da se pristupni put preko Temske i preko Mrtvačkog mosta osposobi, ali nam je pre svega ovo bitno, pa smo tokom prošle godine sproveli nabavke i u toku je potpisivanje ugovora za sanaciju tih nekih 250 otprilike metara puta koje treba da bude urađeno, ja verujem, tokom maja meseca, kako bismo izbegli radove na tom putu kada već krene turistička sezona i kada ljudi mnogo više fluktuiraju na toj relaciji. Takođe smo isplanirali tokom ove godine i sanaciju kosina na prilaznom putu ka Brani, što je takođe jedan vrlo ozbiljan posao i gledat ćemo i to da uskladimo sa svim tim terminima kako ne bi nikoga ometali u svojim aktivnostima. Inače, zaista saradnja sa gradskom upravom i sa gradom na veoma dobrom nivou. Skoro smo dobili jedan zahtev od gradonačelnika da se drži voda u kompenzacionom bazenu 1 na određenom nivou, nekih 10-15% od ukupne zapremine. Mi smo sračunali da li to može, kako, da li će da utiče na proizvodnju ili ne. Izaći ćemo u susret, dakle, gradskoj upravi po tom zahtevu. Do kraja godine treba da odradimo određene aktivnosti na samom kompenzacionom bazenu 1, dakle, na ovom, kako naši sugrađani kažu, velikom bazenu. Da bi to moglo da se uradi, cilj grada u ovom slučaju je bio da se određene životinske i biljne vrste koje se naseljavaju i unazad koliko postoji elektrana skoro 30 godina već žive na tom području. Kada kažete 250 metara ove kosine, reč je o zaista velikim sredstvima koje bez pomoći države ne bi mogli da se obezbedi. Naravno, to su sve sredstva države, a koja opet saniraju i utiču na put lokalnog karaktera, što je po meni jako značajno. Može li da se kaže okvirno red veličine? Da, ta investicija je oko 12 miliona, a ovo za sanaciju kosina puteva je oko 10 miliona, namerno kažem oko, zato što su to radovi gde ne može da se precizira tačno, jer može da se desi i kad se krene u radove da se vidi još nešto što je neophodno da se uradi, a mi u tom slučaju ne možemo da ostavimo otvoreno zemljište, što bi se reklo, već mora da se uradi sve po projektu. I za kraj, eto, kad smo dolazili, primećio mi to, radi se ovde u dvorištu, ljudi koji su ovde zaposleni, naravno, i oni treba da imaju dobre uslove za rad, o čemu se radi i šta ovde sređujete. Da, kao što može da se vidi, naš dvorišni prostor, uvek se trudimo da to bude zaista na jednom visokom nivou. Zahvaljujem se mojim kolegama i ljudima koji rade na tome da to sve bude na tom i takvom nivou, a trenutno ovo što ste videli na dolasku pored upravne zgrade, radi se nadstrešnica, znači ovde kod nove portirnice i kod upravne zgrade, to je vrednost radova nekih 14-15 miliona, tako da zaista je značajno da se naprave i ostvare uslovi ljudima koji ovde rade i smatram da je to naše ogledalo i ono što radimo i kako radimo. Ako je, dolaze ovde i gosti, treba da vide. Eto, kolega Ranđelović, u najkraćem ovo uključenje, ne treba da brinemo, zaista se radi planski, ništa onako ad hoc u prolazu.
Nadamo se samo padavinama, to već ne zavisi od vas i da će akumulacija uskoro biti kao nekada. Imali pitanje iz studija ili da se odjavljujemo?